Ajde, ko može da uzme Ajde, kredit? Ne, čuvo, svi smo neću! joinali, svi smo joinali. Svi smo Da, joinali, ja ovo neću. ja odo napred, ljudi, vi svi. Gdje ćeš napred, kralju? Mogući Čekaj, da bude ostalo. evo, evo, da Kako se... se change, kako se change lik? Ideš Jeste, selektavan. Gledaj ovo, prati, Ne vidim select karakter. Ide, Leo ti je ispod lobija, piše. Aha, select avatar, ne. Select icon, aha. Brate, niži sam od klupe, šta je brevo? Yes. Niži sam od klupe. Kakim očima. Ready, ajde, ready, ready. Zgledala, ajde, brže, ready, ajte ready, to, alo bre. Ready, host. Alo bre. I godfather. Ajde. A zašto not responding, brate, 10 puta za redom, brate. Ne, ja mora kliknem, ready, ja sam host, zamisli to. Ready. Opa, opa, počeli. Okej. Okay. Pa i malo da igramo. Hajde. Uglavnom, treba da uhvatiš Diamond. Ja ću da poludim, bet. Eto, rekao ti tutorial, bet. Da uhvatiš no. ona koji je pravi čovjek. Rating for players. Izgleda sam ja, onaj koji treba da vas traži. Sam lep. Hajde, bježi, bježi, trči, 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 trči. Trči, A može se skače. Trči, trči. A treba da kupimo neka sranja, kao. Ne, kam. E, ali fore, zove... Gde si? Nek se vedi kupi. Ili spet, nemam pam, bač, to me kura. Ako si ružan, taj kula pre grdan si pa kao... Je. Aj, sad ću dođem, sam naš uradim, brat. Ne vedam ti. Puši ga. Ja sam najjače. Ja ovo kupim, samo ide mi kupim, boli me kurac. Jebe mi se. Ćao, Ćofi. Jebem te us. Da me upucaš. Upucao sam te. Mene je upucao i tebe. Gledaj samo dajmo da Ćofi koji pokupi. Pa ja snaj, ja kampujem jedan item sad, ja ne znam. Ne, pogrešno čovjek. Posle, da Bog da brak. Ne mogu da požurim. A ovaj smrtnik ispred mene trči, ja ne mogu da odem do Diamonta. Koga sam skenio, koga sam skenio? Mene je Bentust. Brate, ja ga gledam kako cilja, brate. Meni je to presmiješno, brate. I krsta mi. Još ja neću do Diamanta ide, ja rekao neće, valjda. Meni je to presmiješno i to mene. Šta nam je, ali? Izgubio sam ja izgleda, ističe mi sekunde. Kako... Ja nisam znao da mogu da se okrećem. Kako sam blizu bio? Da me visi koliko je bio bio naš. Kako sam zgubio? Ja nisam znao da mogu da se okrećem. Ja sam bio dijamanta, nisam teo da ga pokupim da ne bi put. Mene da nije ubio, dobio bi. E dobro, sad ja nisam snajper. Ima li drugih modova ili? Pa mi ne, mislim da samo ovo. Ima nešto dolje. Imaš jedan mod, Assassin mod, pazom, ubijamo se. Ko je sad ovaj, killer? Sniper. Dini, ala si grdan kraljev. Svidjalic, vidi. Pa da se pomera. Ko me zaletio? Pa musta. Ja, Stefan je. Krta mi da Bog da se raspo. Gledao u mene, nabio mi se u facu, dečko. Aha, tako se to. O, vidim ga koliki je čovjek. Umro sam tačko kako sam pokupio to. Može se respona? Ne može. Ne može, hazarde, možeš jebote, ne znaš. Nemoj da ga otkrivaš, Stefan ga gleda. Možeš, vani, radim, ubi. Jebem, ko je ovo? Kako zalediš ti ubi? A što smo svi bili konji, jebem vas u bulju, ono, udatno. Pa random ti dao da... Kao što ti pričaš, kralju! A daj, brate, pa kako si znao jebine te ust? Zato što je sad ovaj indijanac rekao zato što su svi konji. Slučajno. Sam, ovaj može samo da gleda konje koji će dijamant da pokupi. Yes. Pokupi taj dijamant tamo iz ćoška, jebe ti se, brate, i završava. Ja gledam i Stefana na perspektive sad.
Pa da ti kažem, sve vidi dečko sve. Da vidi, vidi mala je mapa bre gore od one, ono on, se ba nije ništa vidjelo otprilike, ja nisam mogao da vidim pola vas, vi ste svi kupili dijamante redom. Kad ste me ja ne mogu da ga ovdje Pa sam nas ne jebaši nekako. Kako ti sreće dečko imaš da on gledao? Evo ga dole, vidi ga. Jao Bože. On gleda gore, on muzima na sredinu isponosim, ne vjerujem. Ali gledajte, sam dobio, kako sam ja dobio. Tako re, nisam vidio koji je NPC uzio to. Kao, ja se četam ispred dijamanta onako iz dole. A za okra mene je ovoliko pojena bilo. Ko je sad sniper, peder? Ne znam, random je. Jas. Mare. Jeli? Mare, care, gove, dare. Ako znaš što si? Pa Mare vidi duge ove... Duge ova sranja, objašnjenja. A si grdan kraj. Jedi govna, govna jedi. Kako si mi iz prve skenju. Marko kralju, a reci mi kako si znao jebem. Jebem se video koje sve trpio za dijamant, bret. Aj jebem. A daj, brate, ovo je još manja mapa, pa ovo nije fora. A jedni, brate. Jebem ti majan. Samo gleda ko trči po dijamant, ubij si jako. Ne. Sad pa ne mogo bi se vratit u ledeno doba, a? Pa kao. A dobro ima nas mnogo više, ovdje sad, razumeš? Stefan, najgori NPC. Kako ste krenu tešno? Boki je najgori NPC. Boki... Hoće da se zaposli neć. Boki s tom plavom kapicom, tak nešto liči. Zaposli! Pije Petera, smo se, ne mogu to uspjeti. Ne, Boki, ne. Ne direj. Sefa, ne bi trebalo da bude ovdje. Molim? Kako si to uradio? Jo, pravo je gledao tebe, Borise. Kako brate zaledi? O. Mijenjate karaktere. Kako si to mi? Stefan je promijenio karaktere. To? Da, kako je to, kako se... Ja se zaglavio u zid, ja ne vjerujem. Kako se menja karakter, what? Kako to radiš? Control option... I pičke čuti, ne možda da kaže, jedan gust. X. Baš. X, brate, da. A kako lediš? O, tu! Ne, vidio sam koji ne mogu upucao na vreme. Sam si na broku, gledaj mi pojena! Gledaj on! A vidi mi pojena s krstovi! Waiting for host to continue, ajde continue, nastavi dalje. A ja klikci, ja sam cikl. Unlock. Ajde, to si drugi game mode. Ready. Možeš ovdje da namestiš odmah, ajde. Da. Možeš namestiti da bude svako nas, brate, kjero. Ajde, assassin, brat. Kako sam te zavljeno. Ja, šta assassin, među nama si dole, a? Ja, što promenio lik, ukradim ti promenim lik. Što sam se zbunio, brate, ja gledam, nije to taj lik koji sam vidio, ne gledam. Ja sam kroz ono gužu, jebe mi se. Ja sam... Ne, šta? Everyone is a hider, what? Meni to piše. Mhm. Šta radimo ovo sad? Sad se ubijamo međusobno, šta? Da, ubijamo se međusobno. Kako sam radimo? A, vidi svan. Kako spomnam nož? Pa, trebaš prvo... Provaliti ko je ko. Nije to poenta, poenta mi je sad problema što kako da gađam, brate. Pa piše klik. Ne. Majko, ti jebem ko je to uradio. Bio si me. I mene. Kako znaš ko je ko? Pikao si to me. Kurac. Dakle, ja znam. Maću pičku materinu. Pozvu si ga ispred mene, kralj. Vidao sam ko si. Sad te pratim. Mrš! Ja sam izbunio. Jaaa. Vidao sam te, tico. Jebat ću tu guž. Čekaj, ja sam mrtav. Aj, jedi govna. Gdje si otišao, Federu? Kako mijenja karaktera, brate? Ne može ovdje, ovdje ti sam mijenja kad umreš. Stay cool, ako si me zaledio, kralj. Imam poseban item, valjda. Nešto mi... MOLIM! Puši ga.
Kako si znao? Vidio sam te odmah. Kako si se ponovo valjda. Vidio sam ponovo kralju, šta si vidio, kura si ti mali? Ti si mene Stefane na random sad ubio, jebem li ti majku. Kako ti je 12 pojena, 12 pojena bre. I to je bre. A da tamo druga pobio sve živi. Čekaj, try harder. Spalio harder, stvari. Upali fagu. Ajme jem. Samo da ubatim forice za ovu igricu, ću te jebem. Ako smo mi onoga sanje za Act Normal prve uigrali najkraće moguće? Pa ovo ima više rundi, ja. Ne, ali ono smo igrali najkraće moguće. Kurac bre! Gledi ono Stefan, kako si s prve uspod da me vidiš. Njega sam skapirao jer je naj ono upečatljiviji, ali jebote. Ovi ljudi samo puce, levo, desno. Ni ne znaš da sam ja pucaš. Stefan je mene na random uhvatio, ne znam kako uspio. Tako da bog da. To sam vidio, Mare. Vratit ću ti ovo. Vratit ćeš me, ali juče. Kako bacio smoke, aj, usta mi se popišao. Baš. Kaka peder. Ali najgore, znači vidim te nasumično. Kako nije ovo? To baš ti ispadneš, Mare. Kurac. Ja ne mogu nikog da nađem, brate, niko mi suspešu se šš... Pu jebe, majku nije. kako sam pogodio da je to... A što, neko, ja ne mogu da vidim projekcija. Jebem ti, Mare, dobro si me našao. Ne može neko to da vidi. To mi je glupno. Kako, kad pre se... Pičketina! Leđa ono zabio meni, bre. Šta radi X? A kupiš to. Ne, X koristi item neki koji imaš. Be, jebate, ja sam u minusu, vidim ko ste... Opa! Ja sam u minusu 7, alo, ljudi, čekaj. Ja sam se popeo što sam Marka priklao. Ja sam se popeo zbog Marka. Kako ti toliko pojena imaš, jebate? O, ja? Pa kio mi dava 4, a kada fullam 3. Ako sam kada uplosio. Koliko pojim ga je? A on je malo primao najviše pojim. SPD ima 12. Sve sam dobio 10 sam. Kurca. Ko meni ođe ovako buljava nekako izgleda i ružno. Jedi govna, kako me nađeš odmah. Govno jedno. Bukvalno si bacio smoke, brad. Ja još ne znam nikako se to koristi, ja bi bio tek još vijetno da znam. Na X je tenčina bolesna. Jesi jedan ti na ovaj smoke, jasno? Ja mislim da sam u minusu. Neće dumre. Ja sam da sam u minusu. Ja ne mogu nikog da nađem, ovo je sad velika mapa. Jeste me asusta! Da, ne znam, ne mogu nikog da rađe. Ujebem ti majka. Kako si znao? Nisam, brate. Oh, kao brate, čovjek spema samo. Ne, ne, pa, ne. Nije mi tjelo, nije tjelo da mi puca, ja probam da vidim i kad... Op! Sam znao neko ko je ovo. Vidio sam. Ne nalazim nikog, brate, još nikog nisam rao. Au, ba kako da ne vidiš ovu kosu u opru? Hahahaha, promoja! Aj, jesi mi na guzici. Nema te naučit, jeli? Majko ti jebe ovaj, nije na guzici! Molim? Ja ne znam kako sam prošao sad, ja sam... Ošće sam... Eko, stavno kod koji na... Treće mjesto. ...levo desno padao, pokušao da... Ja sam drugi sad, jebe mi ti. Drugi je sad 5 poja. Minus, brate. Jebo ti bio na 12 minus. Ima još modova. Šta ima još ili ima još jedan? Neki, a? Hoćete normalan mod, malo pre... Ajde, normalan. Hoćete da vas pucam, brate, iz vazduha. Pa to nije sasvim, to je ono normal NPC, ajde. Stavi to. Ja što nisam bio.
Ne znam kako smo bili samo dvojica takvih, ono trojica. A ima se namestiti koliko rundi hoćete igrati, nego... Ajde, brat, sad... igre pet rundi da su... Namest, da, namesti na sve nas, brate. Pa jebi ga, sljedeću rundu ćemo... To... Crkole Hazard. Diamond Grabber. Šta je, što? Aha, tako se to namešta, aha. Što je ovo? Znam ko je ko. A si grdan, kralju, ispale ti oči da bog da. Te doći, doći. Samo držda, da ti... Ljubio sam. Pička je nadlakava. I? Majku ti jebem. Vidi ga kako gleda, omaši si ga druže za medal. Kako kralju! Ja ti ljubim o kurac kralju, mene si fulo, njega si ubio, ja sam najsrećniji čovjek na svetu, kurac. Da, mare! Pička ti materi. Da, ovo moram da komentiram na kraj game. Ja. Moram da komentarišem. Jao jebem. Kureti se ja ispred svojim čopija grabim. Ovo je promas ispred ubijenja. Tebe sam te od početka dobijem. Vidim da si promenio u... Ja sam se promenio iste sekunde. Vidim da si promenio u karaktera i ne znam koji se... Ne znam kako se to radi. Izabereš item, imaš na X. A bravo, ja sam smoke nosno puzimo. Šta je ovo treće? Da, alarm, ko prođe preko toga, to ti ne treba, pošto si sad... Ma, ne, tu nisam ja. Ne, otkrije, ono... Mene je frizo, majk mu jeb... Ja promenio sam odijelo od mene. Nije, da se vidiš kako grabiš, daj mi. Šta mi sad radimo, već? Uđe killer. Ura, ne vidiš nekoliki je vrst. Pikrsta me, koliko si grda. Našu pičku materinu! Jedi govna, Nikita, kako si me vidio? Svitio sam da kupiš diamond, jebem. I da si ti moj kurac. Nemoj što trči gore po diamond, vrst. U majku ti jebem. Treba sam pustiti ovaj dijamant. Nešto mi je ovo sumnjivo ozi. Ne, Stefane, to te neće zaštititi što imaš na sebi. Samo je Stefan živ, a? Da. Gdje si se? Ja tam Stefi, vrate. Šta je na Stefi, ovaj moj da uzme bilo koji dijamant kako gleda. To pripravo je. Na smoku si tu? Matir ti je pričeš? Kako ti prošlo ispredfacijal, Nikita? Znači, kako si glup, Nikita ispredfacijal ti prolazi, čovjek. Nije glup, ne znam koji je. Ovaj, opet ovaj smoke, je baš ovo činđovanje karaktera. Što ne znam, to nisam ni koristili, kako? Ujebola te. Izgubio sam dosta pojena, znaš što sam random pucu. Ja sam uzao jedan diamond i ovaj me skenio odmah, jebem ga usta. Svakog sam istu foru ubio i Stefana ne mogu naći. Mi krstam i ne igram i sve ovo, brate, još nijednom nisam bio ovaj da pucam. Igrali smo 6 rundi, nas je 6, ja nisam nijedno. Ja sam tek dobio, brate, polako. Nikita, better luck next time. Mali, bacio smoke. Vidič, ko je ovo uzor ispred mene jebem te usta? Ja. Ne pusmo! Brate, ništa ne vidiš. Sve je vrlo. Nisam uzbao! O te jebe! Ljubio me čovjek. A što neče, ni mi ne znamo gdje su ovi dijamanti u ovom smoku. Aaaa, ne, pokušao sam. Jo, smoke sam te pukao. Ne vezi ljudi, ja sam vam pomogao, ne vidi ništa. Vidio sam to. I vidio sam i to. Vidio sam i to. Lost the play. Gle, Stefano. Očuvar, ja ne verujem. Kako te dobro je. Majke ti ga nabijem. Skoj nas povata. Čekaj, jedan praznina opet dobije. E čovjek si povata, obura. A oće. Zato što sam ja opet u minusu nekako.
Ajde sad će namestiti duže runde, mislim duže runde. Ajmo lejte, igram se da sam killer. Bukvalno. Majke, igram je se killer, samo jednom da osprim. Ma da. Brate, igramo dva puta i ja nisam ni jedno. Svi su dobili. Potičeš mi kitu. Ja imamo velika kruna, jebote. Pa Borisova pederska, zato što on kao najbolji uvijek bude. Tri puta, ja ću kroz finish, ha ha ha. Jo, možete tamo da ideš. Rođe, možda se pomeramo. Mi možda se pomera. Da brate, možeš pomeriš. Jebi bok je. Mogu da odijelo stavim. A ne mogu. Ja sam se sakrio u njemu, gled. Ajde, možeš. Ja sam u njemu. Nemojte u mene, molim vas. Ćofi. Šta je? Ajde uđemo. Ne vidim. Mora redi da daš. Čao, ja čekam da svi, da svi stave redi. Ćofi, ja čekam. Čekaj. Jele, ajde. Ovo je tamo spema, redi nije, redi, redi nije, redi, ne znam ne da li učitao. Ovo je mi dojaje mapa. Nije, ovo je sna, on je sanji mapa, ona, a, je, ona baš prva je bila. Brate, a ovo te streamujemo svi, jebate. Ja, da, ja sam. Ja sam palio OBS da rekordam. Ajde da se nađemo svi na jedan dijamant i da bacimo svi onako smoke, ali ono, malo po malo, razumeš? Stane jebote, malo. To je bilo... Već su zeli čovječe 10 dijamanta. Koliko si rundu od kralju, ti stavio sa 10 i nešto sekundi. Pa ja ću ti odmah dobiti 100 i nešto poena, jedna. Uši ga, bre. Pri krsta mi uzem i ga čovjek ispred nosa. Raspuo se od raka. Taj gore je samoubistvo dijamant, ko ga uze, ja mu puši. Pri krsta i kako si mene video tu? Sa brate. Šta je ovo dalo, brate? Oh, može se skačati! Uzao sam ga, uzao sam ga, mare, uzao sam ga, mare! Ostro ga me! Još gledam, još ovaj kak pokušiti ako uzmeš. Majko ti jebe. Aaaa! Pokuša si ja nešto. Vidio sam još kad si skočio dozgo. Jedi god. Ja sam uspio da uzem taj dijamant gore. Fair play, dobiješ poštenje. Ja sam čovjek od reči. Joj, Stefane, na šta ličiš s tom kapicom? Uči, idem puško. Nao se da... Ajde jebem, to ćeš pokupit taj dijamant. Pokupit taj dijamant ispred nosa boli. Koji jevrej, vrat. Koji jevrej, vrat. Čovjek čeka 10 sekundi i zadnje sekunde. To je to pa da, najbolje čekaj. Ja ti si jednik smećar odvetni. Ja jednik? Da. Ti krije kada odigraš? Ti kampuješ pičko. Ti sve vreme pokušavaš da me pogodiš, ja idem iza zida, ne možeš pičko. Vidio sam. A brate majke, mi sporio se slivač. Oj, čuti bre, igraj hajdera, ajde. Neću ti igram hajdera, ću da vas pripuca sve. Samo da kempam jedan dijamant čim nesam tup. A pa pičko, pičko odvratna, ružna. Misli ona, se ono logično smrljena. Brate, pa to svi radite u ostava svi. Ne radimo svi. Ko je tušao, ko je tušao? Alo? Bacit ću i ja smoke, hoću se ja dijet društvo. Ko je? Dobro večer. Hello. Dobro večer i doviđenja. Ko će, ajde. Igramo svi jednu igricu. Evo, igramo igricu, jako bolesno, šta nama? A Mare je snajper, a? Neko, neko sam igricu. Mrš, uzao sam dijamant, mrš. Nikita, kako si ružan, kako ću te skenja sad, Mare. Mare, gledaš u njega, ali gledaš u njega. Ispred mene. Po krsu, ja ću pare. Mare, izgleda jezivo s ovim, bolje da sam stavio to, ne ono ajku. Ispred mene, stavljaj. Sjenje i pedera. A jebem ti živo. I opet Stefan ostao poslednji. Ne, nije. Ima i Boris je živi, Boris je živi. Boris i Stefan, Boki. Stefan mi je 4 dijamanta ispred nosa uzao, stara. Ko te jebe? Ja umre na kraju zbog vas.
bilo je bilo narodno. E pa bilo je baš lepo. Jesi stigla? Krsta mi mene ne jesam. Stigla sam i da jedem. Skenjaj ga, brate, ispred tebe je, gledajte u facu. Kapica plava. Majke mi, čovjek leda u njega, ovaj mi uzima 10 dijamanat ispred nosa, ja imam 50 dijamanat. Kako Mare opet na dno, šta je s tim pojenima? Pustite me, pures. A puca, čovjek je pokušao mene dubi, ali ja džukam. Ja, sine, 10 metka ispalju NPC, nemojte mi. Smoke i neko uđe u smoke i uzme vidima. Ti, ali se neka, kaki sam ja ovo kuvar, pikr ste mi. Stefane. Kofi, već ti pišavam usta zato. Šta? Ispred mene si to uzeti. Nisam te vidio. Ne vidi ovoga drugog usta, te jebem retardirana. A mene si video. Idem na suicid. Suicid. Ko se to ubio tu? A, Mare se ubio. Pa kao. Kao on pokušao da je act natural, vidi ga. Ti nešto pijete. Ti si bio pored mene, jeli čmaru mali. Ja se nadam da ćeš ti umret umjesto. Pa to, ja se prvi... Kako si znao da sam ja, bre? Nisam pokupio. Ja pokupio već par dijamanta, ne znam kako sam uspio to. O, nije to. Ko je to... Pokupio. Paši kurec! Dobre, ostao sam poslednji. Ostao sam poslednji živ. Kad imamo live sliku, slikanu, šta to znači? Kad imaš? Live sliku. Ono na iPhone-u što ima. Jel tu mogu se da biram koju sliku ja želim ili šta je porasti? Ne, live slika znači da može da ti bude ono, da ima animacije u pozadnje. Bo ja pucam! Da, Boris je smećar. U, krste mi, dje... Razumeš. Kako si ti to, Borise? Da, ali ne znam kako da izaberem sliku od tih. Boris je zvezda smrti, ja ne znam kako. Boris je nekako... Čekaj. Kako će za Discord, jeli mi, ne? Ne, nego... Zato što ja sam imala nešto namještena ranije, kad se tako slikaju slike, onda bukvalno imaš 10 od jednom, i možeš da biraš koju ćeš. Borise, kako si namestio tu zvezdu smrti, what the fuck? Ne, to apirant mi, a za šta pričaš, mi? Random. Čekaj, sad ću ti poslati. Aj. Kako mu je to dalo na random, jebe mi usta. Mogao si se okupat tu, a Stefane? Maybe. Al te prati čovjek u stopu. A mu se opet čuti, jebote. Kako, šta ću ti kad te primetio davno, prati te u stopu, devil. Moraš da čutiš. Ti mu govoriš, pratite u stopu, on opali u mene, normalno, zašto? A bez ono random, ajde. Vidite čovjek, ja ne znam kako te ne vidi. Ja sam ljudi, da sam iskontu. Šta sad zabalo ovo? Jebo ga. Ajde, počekaj. Lepo mi je, lepo mi je. Da. Znači, tražiš ga i pucaš. Sad ja pucam, smećare. Pačku, ušere. Ko je to bacio odmah smoke? Ko je snajper? Čofi. Nešto mi se čuju sluške, moguće su praz. Ako slučajno nestanem, znate što se desi. Šta ima, brad? Vidio sam te, pico. Ja, koja je fora, ali može nekada da me objasni na brzinu. Pa, kupiš dijamante, evo ja ću ti ko najiskusniji. Šta imaš, odo? Najiskusniji. Šta je ovo? Majko ti je ovo? Šta je ovo? Just take my money. Kupiš dijamante, brate, to ostaješ duže živi, to više dobijaš. Čekam, ne čujem te ništa, Boki, stani. Mrstveni zvuk, stani. Kako si znao da sam ja, bre? Vidio sam te. Nisam pokupio ništa, bre. Dođi, bori se. Česti, izgubio sam. Ajde se tamo gdje si krenuo. Viš, pa je tu. Aha, pa imaš da upališ kad slikaš, da li da bude da uslipan, ne? Ova, ali što mi to znači, posao koja želim samo jednu sliku od svih tih? A ne, to ti znači, dajem ti primjer, kad zadržiš na sliku, ono, znaš... Da, bude kao video, da znam. Ovo je kod za ovo sranje? Aj, posle game-a ću ti kaži. Bukvalno posle game-a. 10-2 smećara.
Okay, evo ga, mogu da ti kažem. E, sladak si pojao bit onma, bet. Ne ubij Stefana! Evo ga. Ne ti se čitava, će samo da dobijem. Evo ga, evo ga. Ne mogu ti jebem! 80, ja 74, zašto si me ubio? Ja sam pao na poslednje što sam ubio random ljudi. Dobro je, nisam najgore. Ma nema, ja ću uvijek, što gubim poene, što gubim poene zbog onog sranja. Ajde, djeco, skidaj. Šta moću? Da kucaš kod. A namesti na duže, bare. Namesti na duže. Evo ti... Mode imaju, ili?